Osuđena sam duša, dovela sam svoje priče na ivicu klisure i gledam iskustva svog života, mršavo kao i vrapci. Izgubila sam srce i gledam u oluju, to je pročitana presuda koju nisam još potpisala. Ovo nisu imitacije, već obod iskrenosti, jedan beleg koji se krije ispod pamučne majice. Šta se vidi s polja? Samo šareni, divljeni cvetovi. Podigla sam kosu, beli mi se vrat kao za egzekuciju, pretela brusa i etiketa bluze. Vena na stepočnici pulsira u ogromnoj tišini. Da li sam zaljubljena u duha? Da li sam zaljubljena u duha?